Ja sam došao još u osu. Ja li sam oko? Oni su sad stigli, ja rečem mi, molim, momi nisu mogli da prijeđu tamo nekog papira, samo tri su stigli. Samo tri. Ali još nismo vidjeli, oko 30 nije došlo, a samo tri idemo. Pa znači ništa danas. To je njena sestra, vidiš, nije došla. Kako ja ne zove te s telefonom i evo... Sad da vidimo da je nađe, ali ima kakve je. Da, našte tri. To je našli ljudi, bre, uzeli te kašli. Neko kaže došli, neko nisu. Ova momi kaže došli, a ni oni još nije vidjeli. U mirna vremena kraj izvora su održavani sabori i veselja žitelja sa obe strane Javora. Susreti i skriveni pogledi čobanica i čobana. Napajana su stada iz korita koja su decenijama trajala. Pa, ko će se želiti? Nas. Može direktno. Ne treba ništa ovo. Ne možeš ti da dođeš kad ne znam ja koliko godina nemaš i da ponesem ja. Imam ličnu kartu, imam sve. Od koje kuće da te ponesem ja? Od ti još 16 godina ili od 31? Ja od 16, ja hoću 30, ja bih. Pa ne znam ja, brate. Treba mi od 16, prijatelja. Treba li ja da kustim jedna vrata tamo da znam od ko ima? Kako je na gledu? Ja idem s tobom, kako se to radi? Onda vi nemate informacije u vezi, znači, potražnja i ponuda. Znaš što je potražnja i ponuda? Recite mi na rubovi, kako da je se nečula, mislim se nečuje, ne pomože da žive. Ali možete vi meni da date vaš broj telefona ovdje? Evo, telefona, vi se piše. Moman nam je rekao da je problematično, recimo, ovi koji su dalje, dublje u Srbiji. To je za sad. E sad ćemo da vidimo gdje su ove Albanke i šta ćemo sad s njima. Došlo, ne? Došlo. E, da vidimo, ja. E, to da vidimo. E, da vidimo. Region gdje ti živi, gdje je to? Jug Srbije. Tu je odmah, tu je, tu. Nije to... Ne dođe bliže, kroz Sjenice, gdje? Ne, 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 nije, nije. To je Pazara, pa... Ne, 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 to je Pazara gore k mene. Pazara tamo? Da, da. Aha, jer to je velik grad. Pa jeste, to je selo ovako. Tu je selo ovako, naselje veliko. A ti, jesi oženjen? Nisam. Ne, jel? Ne. Ti si sam treći brat, jel? Ja, jes, nas je 30 samo. Tri brata? Da. Da nađemo tri sestre fine, brate mi, kako je vidjet? Vidjet ćemo. Tri sestre fine. Skadar Albanija. Molim? Skadar Albanija. Adresu ti daj moj. Da. Ovo je zora, moj broj telefona. Ovo sam ja, moje prez, ovo sam Pavle, ja koje vako zove u Albaniju ja. Da, da. Evo je Skadar Albanija, broj telefona. Vas da je u funkciju. Da. Sad. Mene treba, preko, imaš ti e-mail kakvi? Šta imam? Internet, e-mail, nešto. Ima je kod vas u selu, u gradu, internet, e-mail, adrese, e-maile. Telefon si, možeš? Imam ja i telefon. Možeš i poruku. Imam ja telefon, imam ja broj telefona i sve. Poruku, možete poruku da pošalje. Mogu, mogu, mogu. Sad, poruka je 3-4 rečenice, postaje i 3 brata. Ili jedan po jedan, ili sve u skupu. Da. I što tražim? Da, razumeš. Od 20 godina... Od 20, od 20, do 25. 25. Da, da, da. Pa važno drži od 25. Gledaj, ja nazovem vas na ovaj broj, jel? Na ovaj broj možeš poruku ti mene pošalješ. Da, ali ja tamo ne mogu dođe sam, razumeš, jel? Vidi se, možeš tako da ne. Brato, uzmi brata jednog. Znači, kad ću da ja u Skadar tebi, hoću. A u Skadar ti me čekaš? E, ja, nođe. A, da, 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 sad te ja razumem, da, da, izvinam. Znam. Treba tamo da ja izvadim neki pasoš, nešto. Imaš pasoš, ali? Nema. Nema, nešto. Morazim, ima, ja nema. Pravi pasoš. Znači, pasoš mora. Nema.